Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Znači, otkad nisam izbio se sam igrati i poslali skin i evo ga moj tim. Znači, ovog da upgradeam, ovog da upgradeam, ovog da upgradeam. Tu sam arena 5 i ovog mogu da upgradeam za sve 50 euro, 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 euro. Imam tu neki igrača. Vidite. Tako ne možete vi da pozirate. Znači, samo nema magija. Ovdje nemam 5, nemam ovog, ovog, ovog. Nemam gostini. E sad, tu uvek imam. I sad ću igrati za meč. Ne znam da li da pokrenem, a ja budu igrat. Ja sam pritisnuo konce. Ostavit ću kupiti, ne bi da bi što pisao. Tako da, ne znam da li vam. Ne znam da li vam. Kućicu pati brzo. Sad pati se ti. A da vidim ovdje gore na neko. Čekaj, ovo 50 minuta koji je to pod njim, to koji je to neću. Pa što neću. Tako ne možem.
tu. Nema majku ja. Ja pa ću joj je. Prozor! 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 Prozor